Nakon toga su krenuli prema obledu.
trasa nije bila jako teška, dakle u ovom svojstvu svi i mlađi i stariji i rekreativici i natjecitelji. Ja je trebala nekih dva sata, tura sa odmorima i sa pauzama. Sada očekujemo okripu i ručak od sredenike. U sklopu bicikljare će biti održan koncert grupe Gymfis koji će trajati kako bude ljudi, sad ćemo vidjeti kako će to odazvati. Jeste li zadovoljni odazivom? Više nego zadovoljni, imamo oko 80 sudionika što se tiče iz Istra, to je Umaga, Kvarner, Rijeka, Otočac, Opatija, Zagreb, Ogulin i Osijek, jako dosta ljudi ima i više nego zadovoljni. Hvala vam. Hvala vam.